čestitam na pobedi. Drugo, ti si golman za veliki fudbal i zaista si se nekako transformisao, odlično prilagodio i evo već nekoliko utakmica braniš veoma dobro, pogotovo večeras. Čestitam na pobedi, bilo je užasno teško. Izuzetno teška utakmica, očekivali smo jer protivnik jeste da do sada nije osvajao bodove, ali gubio je sve tesne utakmice sa po jednim golom razlike. Evo i ovde su pokazali da su odlična ekipa, a što se tiče toga, jednostavno mislio sam da je pomoć preko potrebna klubu malog fudbala. Svaka čast. I odazvao sam se pozivu predsednika Milana Tošića i evo, trudim se da nešto vratim gradu koji mi je pružio dosta toga.